Nismo. Ko je za Boga? Mi smo Danči, Vanja i ja. Budalo. Joj, čuo. Oprosti kad sam te tak malo pred svršen čin stavila, ali moral sam i Vanjicu furat sa sobom. Vanja. Pa bi mi se rasplakal jedan bez mene. Kak ti je lepo tu sve. Odi, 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 odi. Malo živo, živo, kužiš pastelne bojice. Ovdje ti je kao dnevni boravčić, znaš? Su, imaš terasicu, gledaj. Lep pogled, kak je lepo. Ovdje da vidiš kuhinjicu, dođi. Kuhinjica? Po mjerici, gledaj. Jo, kak je super. To bomo mi sve sredili još, tu bomo napravili. Čuj, ti buš uglavnom... Imam ideje neke. A to bom ti posle pričao. Ma to je moj stan, daj se smiri. Ovdje idemo gore. Aha, da ti gore? Pokažem, da. Ispada ti neka kuruza iz Vanje, čuj. Vanjica, nemoj ga dirat, to ja moram zažiti. Uh-huh. Sad pričekaj tu, da ti neke pokažem. Si? Tu ti je. 3, 4. Pogle, kupsica je lijepa. Ha? Kak si dobro boje strefil. Samo ne moju četkicu, okej? Okay? Okej, okay, jedva čekam tu širanac. Dobro, ajde, odi tam, odi tam. Da vidimo, da to je spavač. Hm? Pogledaj boje. Kak je krasno. Pogledaj ti te boje, ha? Joj, ple krevetić. Tu bomo spavali, ha? Tu buš ti spavao. Sa Vanjicom. Prvu večer nema ništa, koka, znaš? Dobro, mislim sam posle. Koferić tam, idemo. Slika ti je super, ovaj. Da. Pa kaj ti gitaru sviraš? Godinama. Buš mi sviral posle večerice, ti buš malo? Meni sviral. Ti frulu ja gitaru. Pogledaj ovo sad. Ajme, mer, pa ja ne mrem sebi doći. Pogledaj. Od Sljemena do Siska se vidi sve, ne? I vredi, vredi to. Ne mrš ti, ti ne mrš ti, ja u one Pariz čovječe to, pa to... Jedino ovaj tu, ovaj tu čudo, ovaj. Kaj? Takva seljačina. Seljačina? No dobro, kaj, pa bomo ga ignorirali, ne? Kaj ignorirali, tako bom ga s nogom napucal s ovim leopardom, kad ga pogodim u čuvanje, naš kaj? Nema da se... Ko je sad? Ti nekog čekaš? Ja a ne, moj je stan. Idem pogledat. Pa ko bi sad mogao biti?